Gospodine Aleksiću, dobar dan. Dobar dan. Srećan rad. Hvala Bogu. Neka nam je sa srećom ovaj prvi razgovor ovako radni na terenu posle onog početka. Ušli ste u drugu nedelju. Druga nedelja, za sada sve ide to kako treba. Nemamo mnogo novajlija, ali se sasvim lepo uklapaju praktično. Osim Perića, ovo drugo i nisu nešto. Novajlije, Momiću je poznata sredina, poznati igrači, tako da Davor Petrov, novajlija, ali blizu odavde i on ima igrače sa kojima je već igrao. Tako da fino ide za ovu fazu, sam zadovoljan. Vidjet ćemo kad krene i odigravanje kontrolnih utakmica, tu već onda se pokazuju i neke druge stvari. Nadam se da će i to biti onako kako treba. Kako se plan ispunjava? Za sada nikakvih problema nemamo što se plana tiče. Radimo upravo onako, nijedan trening nam nije praktično promenjen zbog nekih vremenskih uslova, zbog više sile, sve nam ide na ruku, tako da nema razloga da budemo nezadovoljni ni sa te strane. Početak je uvek najteži, kakva je dinamika, koliko se trči, teretana? Otprilike svakog drugog dana smo u teretani, znači dva puta dnevno radimo sa po jednim slobodnim danom u nedelji, normalno dozirani su treninzi onako kako se dogovaramo i kako to treba da bude. Jedno prepodne radimo napolje, popodne ponovo napolje, drugi dan nam je prepodne teretana, popodne napolje, s tim što u zavisnosti od opterećenja i od onog treninga koji uglavnom radimo prepodne, to je malo teži, doziramo i ovaj popodnevni, danas je to nešto malo teže popodne, pošto smo prepodne imali teretanu, malo je drugačije opterećenje i tako, fino podnose igrači, to ne žale se, evo već je to početak druge nedelje, već imamo, bližimo se blizu 15. 16. treningu od početka prvenstva. Pa dobro, i vremenski uslovi, s obzirom da je zima, tako, idu na ruku. Možda imamo i bolje uslove nego mnogi koji su potrošili pare da odu u neke druge krajeve, ali eto, nikad se mi nismo žalili na uslove koje imamo ovde, čak je i ovaj teren na kome radimo bolji nego što je bio nekih ranijih godina, tako da kažem opet sve u svemu, sve nam ide na ruku i nadam se da ćemo i to na najbolji mogući način iskoristiti. Kad će prva probara i šta se zna od utakmica? 7. februara, to je subota, igramo protiv Jedinstva Paraćina ovde na ovom terenu, posle toga u utorak 10. februara igramo u Mrštanu protiv Moravca. Zna se još tačan termin, 20. februara imamo ovde u gostima Slivniške Geroje iz Bugarske. Imamo dve utakmice zakazane sa Timokom, s tim što još uvek nismo tačno precizirali datume u dan, ali prvu igramo u Zaječaru, drugu igramo ovde u Pirotu. Još jednom očekujemo posle uzvratnu utakmicu sa Moravcem iz Mrštana. I imamo, čini mi se, Jedinstvo Bošnjace, ne znam tačno datum, i on je još uvek nije utvrđen, opet govorim u dan dva, ali uglavnom subota, sreda, tako da će biti dosta utakmica. Da li je zaokružen spisak novajlija? Još uvek razmišljamo, prelazni rok traje, još uvek razmišljamo jednu, eventualno dve pozicije ili jednog igrača koji može da odigra na obe pozicije. Kažem više iz razloga da ne bismo došli u nepredviđene probleme u toku prvenstva, dugo je prvenstvo i moramo da razmišljamo i o tome. U principu opet stojimo na onome da nam ne treba mnogo igrača, ali to što budemo doveli da to bude kvalitetno i da nam tačno odradi ono zbog čega smo ih doveli. Čekamo 3. februar. Nadamo se da bude sve to dobro. Da. Hvala lepo, neka se sreće. Hvala vama.